Ja sam kritikovan od strane vašeg prethodnika, što apsolutno nije bitno, s obzirom da smatram sebe čovjekom koji poznaje relaciju u fudbalu, za manju brigu, neću da kažem za nebrigu, kada su u pitanju mlađe kategorije. Tako da smo došli u situaciju da u dve godine dovedemo preko 20 igrača za podmladak, a da nam u petlićima, pionirima, kadetima se smanji broj dece. Čak je recimo u nekim utakmicama kod kadeta branio bek, desni bek i tako dalje i tako dalje. Hoćete li pokušati da pronađete vredne ljude koji će obići Svrljig, Belu Palanku, Knjaževac, Dimitrovgrad, Babušnicu i tražiti decu, petliće, pionire, da našu bazu ovde pojačamo. Naravno, to podrazumeva eventualno još nekog trenera. Naravno, to podrazumeva i nove troškove. Ovo što ste sad rekli... Vi možete meni da kažete, lako je vama da pričate tako, gde su pare? Da, dobro, to je vezano za novac, ali je vezano malo i za organizaciju. Znači, stvarno je strašna neka situacija da prošle godine skoro da nismo imali pirotsku decu u omladinskom pogonu, da je slična situacija i ove godine. Dobro, malo smo je popravili time što smo ubacivali kadete i sve ostalo, ali znači, jednostavno smo mi imali problem koji ne potiče od sada ili zadnjih godina dana, nego nekoliko godina se nije radilo na popularizaciji sporta i na obezbeđivanju mladih i po kvantitetu i po kvalitetu. Sve su vam deca uzeli druge klubove. Tako, i sada plaćamo ceh svemu tome i došli smo u situaciju da, evo, ove godine, ako gledamo realno, male su šanse da se opstane kada su u pitanju mladinci. Pre nama je jedna dilema. Da li da ipak pokušamo da se pojačamo svejedno odakle i da dostojanstveno završimo ovu polosezonu kad su u pitanju mladinci, ili da bukvalno deo kadeta stavimo da igraju za mladince, to će biti za njih jako, jako dobro iskustvo i da se što pre vratimo nazad. Mislim da je to bolja varijanta, znači da ne jurimo po svaku cenu opstanak, da ova deca koja će proći jako takmičenje u ovoj polusezoni, sledeće godine mislim da bi trebalo da se prošetaju kroz tu ligu i da se što pre vratimo u ovu omladinsku ligu. Kao što sam rekao da je za radnički svaki rang ispod ovoga na neki način poniženje, mislim da i naša mlada ekipa treba da igra u ovoj omladinskoj kvalitetnoj ligi i da iz tog jednog kvalitetnog takmičenja možemo da dobijemo i fudbalere koji će igrati u prvi tim radnički. Dobre fudbalere od malena prave dobri treneri. Ne samo dobri po kvalitetu, po znanju, već i uporni, vredni, marljivi, kako ja to figurativno kažem, krevet pa da se spava na stadionu. Opšti je utisak da što se tiče trenerskog kadra morate da tražite dodatna rešenja. To je moje mišljenje i to je mišljenje mnogih u fudbalskom svetu u Pirotu. Pa ne samo u Pirotu. Ja mislim da u celoj Srbiji nađite mi pet trenera za koje možete kažiti da su dobri. Vidite da, evo, recimo jedna Vojvodina svaki mesec dana menja trenera. Ili su oni dobri ili loši? Dobro, ali sa mlađim kategorijama, a ove prvi tim, oni su osuđeni na promene. Tako je. Znači, šta mi imamo u Pirotu? Prvo, nema dovoljno ljudi koji uopšte imaju licencu da bi mogli da vode ove omladinske pao. To je broj jedan, onaj formalni razlog. Drugo je pitanje volje, htenje i znanja onih koji rade. Ja, kao što ste sami i kako smo zaključili, zatekao sam jednu situaciju, ne možete da je potpuno promenite. Tako je, preko noći. Šest trenera odu, dođu šest ili deset, jednostavno mi ih nemamo. Mi ih nemamo. Znači, primarani smo na ono, kao što sam vam i rekao, da polako, trećinu po trećinu, da li će to biti uprava, igrači, treneri omladinskog pogona, da polako pojačavamo ili da polako menjamo strukturu i da tek za godinu ili dve uberemo rezultate svega toga. Neke nagle promene u ovom trenutku mislim da bi napravile samo haos, bukvalno ne bi imali ko da radi s decom. Ono što ja imam informacije da kod Radeta Manića se povećao broj onih malih, onih klinaca. Rade mi se hvalio da je okupio decu, evo danas je počeo da radi. Ostali treneri nisu zvali decu da radi. I to je jedno i drugo, ja tvrdim na neviđeno, proverite kod vaših u službi, velika je gužva za termine u halama. Ne znam da li su obezbeđeni. Pa koliko ja znam, u balon hali su obezbeđeni za ove najmlađe kategorije, obezbeđeni su termini, možda ćemo se... Za mlađe kategorije, rade to. Tako je, vidjet ćemo šta ćemo s ostalima, ali znači samo da nastavimo ovu priču. Pokušat ćemo, znači, kod tih najmlađih i propagandnim akcijama tipa posete školama, deoba dresova, kupovina opreme, znači mnogo toga što
možda nismo stigli ili nismo uspeli da uradimo tokom jesenje sezone, pokušat ćemo da sada radimo na proleće. Da pre svega omosovimo taj najmlađi pogon, da iz toga dobijemo neki kvalitet i to će biti neka akcija koju ćemo imati tokom celog proleća 2018. godine. Jednostavno kaže, bili smo, ili ja lično, opterećeni pre svega rezultatima prvog tima i onda je bukvalno ovaj omladinski pogon na neki način još uvek čekao. A to je izgodeno godinu tako, da. Nije opravdanje, kažem, izgubili smo možda godinu, ali otprilike imamo neki plan kako ćemo i šta ćemo dalje. Ja se nadam da naredne godine će biti bolje kada su u pitanju taj omladinski pogon. I rezultatski, ali i organizaciono. Znači, ja se slažem s vama da mora s njima da se radi mnogo, da mora da se radi kvalitetno, ako hoćete, dobijete prvi tim. Hoćete nešto da menjate kada su u pitanju treneri mlađih kategorija s obzirom na rezultate nekih trenera? Biće konkretan na slab rezultat, podmatka i tako dalje. Sve je relativno. Mi smo imali slab rezultat podmatka prošle godine, pa je Bata Mitrović došao, pa imao dobre rezultate. Sad ima loše rezultate. Sad je pitanje šta je šta. Da li je trener kriv? Ili jednostavno nismo imali dobre igrače. Dobro, on je pravio selekciju. I to je tačno. Znači, trener je pravio selekciju, zato sam i rekao, najčešće treneri bude prvi kriv. Moj princip je da svako radi svoj posao. Treneru da se dozvoli da bira igrače, da napravi selekciju, ali da snosi odgovornost za rezultate. Ukoliko ih nema, naravno da je kriv prvo trener. Treneri kažu, radimo za male plate, koliko nas plaćaju, toliko radimo. Sve je to pitanje šta su velike plate, šta su... I šta je velika, šta je mala plata i šta je rezultat. Tako je, znači u ovoj Srbiji čini mi se da skoro niko nema neke velike plate. Da li oni dobijaju redovno novac? Tako, svi treneri su do sada dobijali, kažem opet, ta jedna plata im je samo ostala, ostali smo dužni, jedina plata koja će biti isplaćena tokom januara meseca. Znači, apsolutno u odnosu na druge klubove, u odnosu na druge firme, u odnosu na čitavu situaciju u ovoj Srbiji, mislim da fudbalski klub Radnički fantastično funkcioniše, makar što se tiče tih financija. Ako niste primili jednu platu ili kasni, mislim da to u ovom trenutku nije ništa strašno, jer ćemo sve to uraditi tokom januara meseca. Od januara nadalje svi će imati redovna primanja. Svi koji žele da rade, dobro došli. Oni koji su nezadovoljni, pa bilo bi korektno da kažu ja neću da radim za taj novac i da traže sebi neki drugi posao. Vi ste i skinuli ono da roditelji plaćaju za decu naknadu? Mnoge naknade ćemo skinuti. Kao što sam rekao, pokušat ćemo da deci obezbedimo bolji tretman, bolju opremu, utakmice čak iz one najmlađe. Ponekad i neka putovanja, turnire, deca se tako privlaču. Tako je, to ćemo sigurno raditi, znači imat ćemo više utakmice, na kraju krajeva svrha tog treniranja i da se odigra neka utakmica. Samo još da vam napomenem, neke stvari smo počeli da radimo, znači krajem prošle godine, igrali su se utakmice ovih omladinaca u Prokuplju, u Dimitrovgradu, pokušali smo da u okolini Pirota odigramo neke utakmice sa željom da vidimo šta ima i da li možemo da nađemo neko ko je talentovan i da bude ovde. To ćemo svakako nastaviti da radimo, pa od 10 tih utakmica, ako nađemo jednog ili dvojicu dobrih, mi smo već napravili dobar posao.